muzej poljoprivrede, odnosno odsek, kaže, ribarstvo u Pragu. Moram da priznam da nemam neko iskustvo preveliko iz, da kažemo, delatnosti ribarstva, odnosno ribe, ali evo, pošto je vezano sa način poljoprivredu, pijace, čisto da snimim i taj doživljaj. Uglavnom, ovako lepo i sve to urađeno. Moram da priznam, ništa to nije sad specijalno, ni skupo, ni ne znam kakav jak doživljaj, ali onako je interesantno da se pogleda šta sve postoji i kako je to kod njih u Češkoj, znači, organizovano u slatkovodnoj vodi, raznih vrsta riba, pa do, što se kaže, i životinskih vrsta koje postoje na češkim slatkovodnim vodama, da bi doživljaj za posetioce bio, što se kaže, jako jak i zanimljiv. I da, što se kaže, svako posjetiteljica odluče, odnosno da stekne utisak šta to na češkim rekama postoji i da je ribolovstvo jedno od glavnih poljoprivrednih grana u njihovoj delatnosti. Svakako, sve za pohvalu.